kraj 25. salona knjige i grafike, zaista dug period za organizaciju jedne ovakve manifestacije, kažem pogotovo kada je knjiga u pitanju. Želeo bih da se zahvalim svima onima koji su krenuli tamo negde od 2000. godine kada je Sloboda bila prvi organizator ovog sajma knjige i grafike, pa nadalje zajedno mi i biblioteka. Želeo bih se da se zahvalim i svima izdavačima koji su dolazili u međuvremenu, zaista ih je bilo puno. Evo sad neki posle 25 godine kažu da možda više neće da dođu, odnosno imaju dovoljno broj godina da mogu da odu u penziju, tako da više, da kažem, neće da dođu na naš sajam, bar ne kao izdavači, ali će doći svakako da nas posete ovako. Zahvaljujem se svima onima koji su bili tu iza scene i koji su organizovali sajam svih ovih godina. A što se ovogodišnjeg sajma knjiga tiče, mogu da kažem da smo u početku bili malo skeptični brojem posetilaca koje smo imali, međutim do kraja sajma smo se vratili na ono staro, verujem da je zaista bilo neki tih 10.000 posetilaca koje posete naš sajam knjige i grafike. Mi smo se kao organizatori zajedno sa Narodnom bibliotekom potrudili da imamo svake večeri književno veče. Imali smo druženje pisaca sa decom, mogu da vam kažem da je preko 800 dece prošlo kroz ovde na sajmu knjiga, što školskog, što predškolskog uzrasta, evo čak su i danas dolazili, tako da zaista možemo da budemo zadovoljni negovanjem te buduće čitalačke publike. Što se tiče ostalog, podelili smo dosta vaučera za kratku priču, dosta vaučera za nagrade za kupovinu knjiga na salonu knjige i grafike, naravno kratku priču ćemo posle. Na kraju sad, kad završimo sa ovim ceremonijalnim delom, podelit ćemo i 40 nagrada knjigi u vrednosti po 7000 dinara, tako da zaista mislim da je ovogodišnji sajam ispunio očekivanja, nadam se da su zadovoljni izdavači i izlagači i da ćemo se vidjeti naravno i sljedeće godine, još mnogo godina poslije toga.